dan i dobrodošli u još jednu epizodu na To Odreni podcast. Danas je tu sa nama gost iz svijeta preduzetništva i treninga, Vlada Kuzmanović. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready. Ćao Vlado, kako si, dobro? Ja, odlično. Hvala ti Vlado što si došao u naš podcast. I pre početka podcasta možeš nam se malo predstaviti i kažeš nešto ukratko o sebi prema što počnemo s podcastom. Ništa, moje ime je Vlada Kuzmanović, imam 30 godina, da, amator sam, i uglavnom, ja sam preduzetnik, ajde tako da kažem, ne volim da se frljem s onim izrazima, ono CEO, founder i te stvari, to mi je tako nekako previše flashy. Držim teretanu Prime, Legacy Apparel, vodim poručnu firmu Tip Steel koja se bavi proizvodnjom odeće i počeo sam da se bavim kriptovalutama, malo da tradujem i to je to za sad. Mm-hmm. A sad je ono famosno pitanje, što te zoveste to vreni narkoman? mora se. Neka. Pa da, to je nastalo naravno kao šala, kao što svi mogu da primete, jel, koliko sam istetoviran. Nastala je ona sprednja sa onog mima gde kažu kao za tattoo artist, znaš, svi kažu na svim jezicima kao kako se kaže tattoo artist, jedino na srpskom kažu narkoman, da, i ono kako uvek sve, kažem, starije generacije kažu kada vide nekog previše stojan kao ovog narkomana, znaš. Znaš, ja to krenem tako da forsiram na Instagramu i eto. Sad sam brandiran, vrati. Ja si imao ono tipa na ulici da te pitaju ono gde je najbliži zatvor u fazonu? Jedan je me pitao i ja sam mu rekao, brate, ne znam, nikad nisam bio. I jako sam smer sam sebi. To bi bilo, brate, jako dobro fora, da. Loše iskustvo. Da, ali mislim, bilo je neprekladnih komentara da, ono, bukvalno čujem na ulici da cokću, da govore ju i to, ono, mislim, neki... What the fuck? Da, baš ono, bukvalno. Ali iskreno ne obaziran s time i to je jako smešno zato što neko ko mora, koga toliko mučimo izgled, mora to naglas da prokomentariš, ono da se pomislim samo kakvih tih problema ta osoba ima u životu, da mora to naglas da prokomentariš. Mislim, ako ti se nešto ne sviđa, samo idi dalje i to je to. Razumeš? Tako da mi je onda postalo smešno ono vremenom, ali bilo je stvarno ono nerealnih komentara. Jedno od najinteresantnijih situacija je bila u ovom Mercatoru kad sam bio, idem i pišem nekome poruku, šaljem, gledam u telefon i nalazi žena ka meni i kaže mi, mislila je da sam stranac pošto je bilo vreme egzita i kaže, što volim što dovodite ove strance, kaže, sve bih šamarala. I ovako držim telefon i ovako, molim? I ona, bukvalno, ovako stane, okrene se i krene da beži, znači nešto se krene da trči. Ja, ono kao, bukvalno idem za njom i vičem, čekaj, stani, ono, znaš, ma kako je pobeži žena. Jure, kao. Blami, uhvatio se za cijelo cijelo. Da. Ukupila sama sebi u grobi uskočila, eto, to je to. A koliko si dao na tetovaže do sada, živo me zanima. Pošto znam da si u jednom videu pričao da si dao poprilično puno para, pa ne znam. Da, pa ne, sve kao bi uzas sabiram, ali ja mislim blizu 10.000 eura. Možeš da kupiš auto na jabut. Recimo, da. Ali dobro, tetoviram se od 18. godine, tako da ono 12 godina. Da, ajme. Okay. A gde te najviše bolo? Pretpostavljam tu na kako su... Pa glava i stomak. Glava i stomak su bili najkritičniji, mada ni dupe nije baš najbolje. Da, ima dupe se tetoviram. Sad ti ima dupe. Zato što jedna slika ide mi nazad, na leđima od vrata, skroz do zadnje lože. What the fuck, kako je to tetovaža sunca? Da, nikak. No shit. Da. Juju. Ajde, sad pređemo na temu preduzetništva. Kako si uopšte postao preduzetnik? Tako što sam otvorio firmu. Kraj. To je to. Tako početak kraj, početak kraj. Da. Pa vidi, u suštini radio sam kao kuvar. To mi je bilo, završio sam školu za kuvara i to jeste još uvijek moja strast i ja volim da kuvam. I radio sam sve ukupno, mislim tu negdje oko 9 godina recimo, kao kuvar. Od toga sam blizu 8 godina radio na Čardi Akvadorija i jednostavno... A si bio kao pomoćni kuvar ili kao... Ne, ja sam bio zamjenik šef kuhinje. Mislim, nisam odmah počeo tako, jel? Ali posle 5 godina sam došao do te pozicije. U suštini,
mislim, imao sam za to vreme solidnu platu, nisam, ja sam sve svoje troškove sveo na minimum, ono, tipu, vozio sam Golf u dvojku, razumeš, na sipe za 1000 i voziš se mesec dana. tako da, sveo sam sve troškove na minimum i skupljao sam pare i hteo sam da ih uložim u nešto što će mi vratiti pare nazad, ali nisam bukvalno znao šta da radim. I onda sam, pošto sam trenirao, došao na tu ideju da bih volao da otvorim svoju teretanu, jer sam skapirao da ne sam držao usto i personalne treninge i skapirao sam da ja provodim otprilike 5 sati recimo ono svaki dan u teretani. I da uživam u tome, da volim da treniram, da mi je jako zanimljivo i onda sam bio u fazonu, rekao, ono, ajde da vidim, da zato što taj tip teretana koji sam ja želao da otvorim nije postojao, mislim, još uvijek postoji u Novom Sadu. I bio sam u fazonu, rekao, hoću da otvorim teretanu, drugačiju od svih, gde će u suštini, ponovo da kažem, sve mane teretana koje sam ja viđao i gde sam sve trenirao biti ispravljene, tako da, da sam, ajde kažem, u tome i uspeo i eto, tako sam, da kažem, došao na neku ideju i, i tu se rodio Prime. Do sad baš te da te pitam, koji ti uopšte bio cilj kad si otvarao Prime, da li to bilo dodatan profit ili da stvoriš neku community, da stvoriš neku zajednicu, tako reći? Pa u suštini, krenuo sam tako sa tom idejom da u suštini treba da uložim pare u nešto šta će mi vratiti, čega ću živjeti, naravno, jel? I samim tim, kad sam otvarao teretanu, skapirao sam da ono šta mi je najviše, šta sam najviše voleo kad idem na trening, je u stvari bilo to druženje pre treninga sa drugarima. Završim smenu od 8 sati u kuhinji i ono kao sad idem da se ono maltretiram u teretani bez da se odmorim, da malo ono iskuliram, da se družim s drugarima, jel? Nije mi to odgovaralo i onda sam skapirao da mi je taj moment druženja bio u stvari jako bitan i onda sam video da jednostavno stvorio ljude koji će ti ostati u teretani, možeš da napraviš jako dobar community gde će se svi osjećati prijatno i da tu dođu da bi se između ostalog i družili i trenirali i provodili vreme i šta ja znam naš, tako da to je ajde kažem nekako u mojoj glavi ide jedno sa drugim, znaš. Tako da i ti generalno kad imaš jak community, odatle možeš da razvijaš mnoge stvari, od raznih odnosa, od networkinga do guranja drugih brendova. Tako da jednostavno mislim da je community jedna jako bitna stvar i da generalno za svaki brend koji ljudi pokrenu, tako da to je to otprilike. A šta ti misliš, po čemu se razlikuje Prime od ostalih teretana, da li je to baš zbog zajednici ili kako? I zbog atmosfere. Trenirao si, vrati, ti mi reci, ar? Ne, ali ću bar da čujem iz tog ugla. Pa vidi, iz mog ugla razlikuje se, počeš i od opreme. Tu opremu koju sam ja ubacio u teretanu nije bilo u Novom Sadu. Sada, na primer, ima, dosta teretane ubacilo tu opremu, ali tada kad sam ja otvorio nije bilo te opreme. Jednostavno, trenirao sam u teretanama gde su sve sprave bile na sajle i to i meni to bukvalno nije odgovaralo jer kao radim i ništa ne osjetim dok radim. I onda sam otišao u Ahile u Beograd i pričao sam sa vlasnikom i on mi je pokazao koje su sprave dobre, gde da uzmem sprave, šta da radim i jel to sam i uradio. Tako da to je jedna od razlika, da kažem, ono kao glavnih, ono kad uđeš i vidiš odmah, jel, to su naravno sprave. Zatim taj izgled teretane je čist hardcore, zato što kod nas, mislim, realno sve teretane idu na taj, ajde svi to zovete fancy izgled, to sve da je svuda se ogledala biljke po teretani, ne znam, i tako ti neki momenti što meni se lično ne sviđa, jer teretana je mesto gde ćeš ti doći da se pokidaš treninga, a ne da se slikaš, jel, iako da, ljudi to rade normalno. Tako da, to i zatim ko već istrenira par dana samo u teretani, neki čak i već čim kad dođu u teretanu i uđu, skapiraju atmosferu i energiju koja se izgradila vremenom, to nije moglo odmah da se vidi, jel? Tako da, sada vibe koji dobiješ kad uđeš u teretanu je ono kao, e, ovde su ljudi zapravo opušteni, znaš, ovde mogu dođem da treniram, da me niko ne gleda, da me niko ne džadžuje, da niko ne komentariše, da mi niko ne smeta.
Baš jedno to je svako rado pomoći ako imaš neki problem. Ja naravno, to... naravno, mislim i sam znaš ono kako je ovaj, kada si trenirao da nešto ne valja, neće ti neko doći i reći e, ovo da, ne radiš kako treba. Da, da sam... nego jedan se doći je kao primetio sam i mogu ti pomognem ili nešto naš, tako da to je stvarno jedna stvar ono koja, što ja kažem, ovaj, se retko viđe po teretanama. Da. A da li, pored ovog pravima što imaš, da li planiraš još da proširiš, da napriš još jednu teretanu ili kako? Bio je plan, ali sam odustao trenutno toga, ovaj, zato što jako je teško naći lokal. Jako je teško naći lokal, ako budem u nekom momentu našao, meni od uvek mi je bio sam da imam onu, kao što kažem, kao američki, ona teretana, jednu halu, da. I da je tu sve, znaš, ono, ali da je baš hala, znaš, da je lokal. Da. Ovaj, tako da ako se to jednog dana bude desilo da nađemo ovaj halu, pritom da nije na klisi. Što prozivke za klisi? Nije prozivka, brate, daleko je od mojih ovaj, ljudi. Tako da... A ja bi ga nisam u centru. Nisam u centru, ja bi ga. Pa nisam ja, malo, ja sam u Petrova Radinu. Ola, teretana u centru. Ovaj, uglavnom... Da, ovaj, preselit ću teretanu definitivno ako budem našao tako neki lokal, ovaj, zato što tu se onda još ovaj, dosta mogućnosti otvara, što od opreme, što da. To može da držiš bukvalno razne dešavanja, seminare, sve ono jednostavno imaš prostora za sve. Da, a kako, na primjer, da nađeš kompromis između cijene i kvaliteta što se tiče teretane, kako da ugodiš svakom? Mislim, to uopšte nije ni moguće, a kako većini, na primjer? Pa vidi, ja sam uvijek gledao da spustim članarinu što više mogu, a pritom da na određen broj ljudi imam zaradu, jel? Znači da nisam u minusu, jer jednostavno moram biti u plusu što zbog sebe, što zbog ulaganja u teretanu. I onda jednostavno sam radio takvu kalkulaciju, jednostavno sve troškove stavim na papir, saberem, vidim koliko mi treba mesečno i onda ovaj, pored toga vidim koliko bi otprilike ja ljudi mogao da imam fiksno svaki mesec i onda na osnovu toga ovaj, namestiš jedan sam članarinu. Da. Znaš, gledaš, ti ideš na neki minimum lupom, 100 ljudi, znaš, ćeš uvijek imati i onda prema tome se organizuješ. Sad, naravno, ne možeš staviti 5000 članarinu, razumeš, ali ovaj, ali onda gledaš naravno da dovedeš što više ljudi, jel? Da. Tako da, eto. A kako došlo da ti, Miloš, budete biznis partneri? Jako je bilo simpatično. Što? ja sam Miloša bio upoznao ovaj slučajno, bukvalno smo ovaj nalazio sam se sa Alekom, ovaj znat njega, ali da. Mene, ovaj nalazio sam se s njim u pauzi ovde u Novom Sadu i on mi je poslao poruku kao aj samo dođi na ručak, jer ko ajde. I ovaj ja došao i tu je bilo još nekih ljudi i tu sam između ostalog upoznao Miloša i ovaj i on me krenuo da mi ispituje u vezi teretane, u vezi mojih poslova i to. I naravno, dodamo se na Instagramu, svi međusobno i to, i ovaj... I nešto sam ja njemu bio odgovorio na story, nešto je bilo vezano za kripto, i ja njemu pošaljem poruku, ovaj, pošto je to bilo 2020. Tada je kripto postao poprilično popularan kod nas. I ja njemu pošaljem poruku, rekao, ajde odemo na kafu, čisto da se ono još poznamo, da vidim tu si iznog sad, da vidimo ono, ovaj, čime se baviš, kako to sve funkcioniše. I on kao, naravno, što da ne, i mi smo tako bili na... bukvalno na 2-3 kafe, ja sam on došao do teretane, pošto je hteo da trenira ovaj, u Prime, on nikad kao nije došao. I, ovaj, i on dođe do, ovaj, do teretane i mi kao ajde odemo na tu paverenje blizu na ručak. I mi pričali, ja kažem da sam razmišljao o tome da ovaj, podelim teretanu, da uđem u partnerstvo sa nekim, da bi mogao još da ju napredim, znaš, da se još ovaj, proširi, tačnije ideja prvobitno bila da se preseli. Jel, ovaj, tako da i on bukvalno sedimo ovako u glavi i kaže, hoću ja. Samo tako? Bukvalno, samo rekao, e, hoću ja. I ovako stao glavi. Čekaj, mi lik zajebava. Mislim, ne poznajem ga, ono, znam da peta put ga vidim možda. I rekao, si ozbiljen? I mu kao, da. I rekao, znaš, to nisu male pare u pitanju. I on kao, znam. I rekao, stvarno ozbiljen. I on kao, da. Da me zajebavaš. I ja kao, nikad nisam u životu delio firmu ni sa kim, ne znam kako to funkcioniše, ono mislim, razumeš? I ovaj, ja rekao, ajde da popričamo o tome, rekao da se nađemo ovaj, sledeći put, ja ću da napravim neki predlog saradnje, partnerstva, i ovaj, da jednostavno ono, popričamo o tome ako se to ono zainteresuje. Ko može da? Kad doći se vidim? Ja rekao, ajde u lupom utorak, ne znam koji je tam bio.
I on kao može, dobro. I eto, bukvalno tako smo ovaj, ušli u partnerstvo, da kažem, da. I kako sad ide to partnerstvo, ili ide sad ono laganim tokom ili kako? Miloš je izašao iz partnerstva sa mnom zato što se preselio u Dubaj. I ja sam tamo planirao čovjek da živi, otvorio firmu tamo vezanu za edukacije za kripto. I kako je on rekao, ovaj, njemu se život krenuo za ono, što on rekao, 360 stepeni, ali to nema smisla, zašto ga dođeš na isto, jel? ovaj, da, krenuo mu se život i ovaj, ima neke druge planove. I ono, mi smo i dalje u super odnosima, juče sam baš video sa njim, došao je vamo. Ovaj, tako da, nema šta, sve što je ulagao mi je ostavio, zato što smo dobri drugari jednostavno i to je to, nema šta. Zato što smo baš onako, da kažem, prijateljski smo jako ušli u cijel taj odnos, ovaj, što se tiče biznisa, što je jako retko, mislim, niko ti neće tako, ovaj, ja kad sam pravio, da kažem, tu procenu celog biznisa, ja sam tu baš onako prijateljski išao i nisam teo da, ajde da se izrazim tako da naplaćujem sve stvari moguće koje sam ulagao u teretanu. Tako da, ovaj, tako i on isto postupio kada je izlazio iz biznisa i to je bio jednostavno naš dogovor. Tako da, ovaj... To dobro, tako i najbolji prijateljski, nema ono svađe ili u raspravi. Naravno, mislim, naš, ovaj, to je onda mnogo komplikacije i sudskih postupaka i tako da, ovaj, to je ukratko to. A šta misliš da sputava jednog preduzetnika da bude još bolje nego što jeste? Šta ti misliš, da je to možda ego, da je to pohlepa, da je to nešto sasvim drugo? Zavisi od osobe do osobe, zato što jako puno ljudi ima, ovaj, mislim, nikad ti ne znaš šta se dešava nekom u životu, jel? Da. Možda neko ima, da kažem, porodičnih problema, možda neko ima zdravstvenih problema i jednostavno ga njegovi problemi sputavaju možda u tim nekim stvarima. Ja sam imao problem, ja ne mogu da izgovorim tu reč, prokrastinirao sam ili kako god se to izgovara, da, ovaj, odlagao sam jednostavno. Ukratko te mrzelo to, neku reč. Nije me mrzelo, nego sam... Procrastination. Da, odbijao sam da radim neke obaveze i čekao sam uvijek deadline, znači uvijek sam ja ispunio šta imam, da. Ali sam uvijek odlagao sve za posljednji moment, zato što sam bio overwhelmed, bio sam baš ovaj, previše stvari mi se dešavalo u životu, od privatnih problema do biznisa svih koji vodim i sve. Tako da, tu sam, dajde recimo da je mene to bilo sputavalo dok nisam uspeo to sve da rešim. Tako da, znaš, praktično ne mogu ti dam konkretan odgovor šta nekoga, da kažem, sputava. Ali obično, svaki preduzetnik treba da se informiše šta god je problem, mora da jednostavno sedne i kaže, ok, posao mi stagnira, ajde da vidim zašto. Jer ja se kunem bukvalno da je analiza sve u životu, razumeš, znači bukvalno šta god da ti se dešava u životu, za sve postoji razlog neki. Ovaj, i jednostavno, samo treba sedneš mirne glave i da kažeš, ok, ajde sad da vidim zašto se ovo dešava, zašto se dešava. Naprimjer, krene ti pada posao, krene da pada promet. Treba jednostavno sedneš, ne ono panika, jebote, šta radim sad, naš troškovi se gomilaju sve. Jednostavno treba sedneš i da vidiš, ok, zašto se ovo dešava, gde sam pogrešio, šta je drugačije, nego kada je, na primjer, posao radio kako treba. I jednostavno treba da uvidiš sve te greške i ovaj, da ih lepo analiziraš i da sedneš i da kažeš, ok, sad ćemo da radimo na tome. Tako da ajde tako da se izrazim. A šta misliš ti o mentalitetu grind 24/7? Da ono bez, samo hustle. Nikako. Ne, vrate, ja baš me podržam to. Zato što je to stvar koju su Instagram, bukvalno ću reći Instagram preduzetnici, ovaj, znači to su ljudi koji su se umislili da su oni nešto, da su neki preduzetnici, da rade nešto korisno, a u stvari bukvalno navlače ljude na razne ovaj, gluposti koje prodaju od nečijih kurseva, nisu čak ni njihovi, nego rade neki affiliate i onda oni jako loše predstavljaju sve to, gde ne shvataju koju oni štetu čine ljudima, zato što se dešava da ljudi pregore. Da. Ako nije pregoreo, bar jednom u životu neće znati o čemu pričam. Mislim, to je ono, stanje gde ti bukvalno toliko pukneš da sedneš, samo jedan dan sedneš i isplačeš se sat vremena, razumeš, ono, odmoriš 3 dana, sačekaš da se ono, regenerišeš u potpunosti da bi mogao da nastaviš da radiš. I to je, mislim, to je baš problem. Ja sam
a sigurno 5-6 puta do sad imao takvih ono breakdownova, da, mislim ja bukvalno otvoreno pričam o svemu. Ovaj, zašto ljudi treba da budu svesni svega kad se pokrene biznis, da to nije baš meni mleko. Da. Da ti misliš da je to tabu da neko priča o svom mentalnom zdravlju, pogotovo na društvenim mrežama danas, redko ko da danas to priča. Jeste, mislim to je... Da, jeste tabu tema. Ja sam počeo pre 2 godine da pišem o tome ovaj, na svom Instagramu i da pravim objave bukvalno vezane za, ovaj, za mentalno zdravlje, pogotovo u preduzetništvu. Zato što su tu ljudi veoma, veoma ovaj, podložni svemu, znaš, jer danas ti dođe neko i može jako velik problem ti napravi samo sa par reči, znaš, ako ti nisi baš potpuno siguran u sve što radiš, to realno može ti napravi problem. I, ovaj, i to je jednostavno, upuštaš se u neke stvari u nepoznato, jednostavno ideš u nepoznato i sasvim je normalno da će tu biti i sumnje, i straha, i napada, panike, i mislim, ja sam svašta prošao ovaj, što se tiče biznisa i pre toga, i što se tiče generalno mentalnog zdravlja, ja uvek govorim ljudima, ono, ako osjetiš neku potrebu, ono, bukvalno zatraži pomoć, idi kod psihologa, to je, to uopšte nije sramota. Ne treba što sam da prolaziš, ne treba što... Naravno, mislim, ja sam, nažalost, sve, kroz sve to sam prolazio i mene nije sramota da pričam o tome, daleko od toga. Zato što sam do sad mnogim ljudima pomogao samim tim što sam pričao o svemu kroz šta sam ja prošao i pisao sam o tome na Instagramu. Tako da, ovaj, ja sam 2000... Mislim da je bilo 18. Da. Prvi put krenuo kod psihologa i tad sam uspeo da rešim probleme koji su me mučili 10 godina unazad. Zbog kojih sam imao baš ono ozbiljne napade, panike, anksioznosti i bukvalno sam bio hronično u depresiji od 2010. Da. Do 2017. da kažem, ajde. Mhm. Ja sam u tim svojim periodima imao 2 pokušaja samoubistva, što retko ko zna, ali meni uopšte nije problem da pričam o tome jer sam prešao preko toga. To se desilo 2010. i 2011. gdje ja očigledno nisam uspeo ovaj, sa sreća. Tako da, ovaj, baš kažem ljudima, treba baš voditi ovaj, računa o tom, jer to nije uopšte stvar sa kojom treba se šali i koja treba olako da se shvati. Da. I ono što kažem, kad ti neko dođe od prijatelja i kaže, ono, e, imam problem s Kenjan, sam ono, saslušaj ih. Da. Nije govoreno to za žabu. Po meni treba to imati hrabrosti, da ti kažeš drugim ljudima kako se osjećaš i... Da. Šta ti u tom trenutku, jer nije to uopšte lako? Nije, nimalo. Mislim, ja ovaj, nisam išao kod psihologa zato što sam mislio, ono što većina misle je da... Možeš to sam. Između ostalog, možeš to sam i to da, ono kao, mislim, svi misle da ludi ljudi idu kod psihologa. Da. Tako da, ovaj, to je, da kažem, neki bio problem. Ja sam shvatio da dosta mojih prijatelja zapravo ide kod psihologa. Ja sam bio, ej, ono, daj mi broj, molim te, ono, hoću ja da odem. Da to ništa nije čudno, da to zapravo... Okay, i treba, ne samo da je okej, okay, preporučljivo je, znaš. Da. Tako da, ovaj... Da, treba generalno pričati o tome, zato što, nažalost, sve više se viđa po, ovaj, po vestima da ljudi izvršavaju samoubistva i da su mnogi ono, u problemima i u depresiji i sve, i... Tako da, treba ovaj, pričati o tome, generalno se podigne svest. Mhm. Da pređemo malo na vedrije teme. Da. Da li se ovdje rečenicom, your network is your net worth, tako reći. Mislim ono da tvoje okruženje čini da. Tebe, tako reći. Mislim, pa, u suštini, ne u potpunosti, ovaj, ali u suštini da, zato što ono kažu s kim si takav si, pa to ali nije to baš tako precizno da kažem. Jel? Ovaj, naravno da ti ako se družiš sa uspešnim ljudima, oni će tebe pogurati da ti nešto preduzmeš u svom životu, jel ako se družiš sa nekim ono, propalitetima, naravno da nećeš imati, da kažem, motivaciju neku da, ovaj, da nešto uradiš u svom životu, tako da i jeste tačno, ali i nije baš nešto u potpunosti, znaš, zašto se puno ljudi druži, da kažem, iz neke koristi, znaš, sa drugim ljudima, da bi nešto izvukli od njih, a ne u stvari da bi dobili neku motivaciju, da bi dobili neki drive, ono, da urade nešto sa svojim životom. Mhm. Verujem tu. A sad dotaknemo teme, Dash Gym-a. Kako si uopšte došao u saradnju sa njim?
E, to je bilo isto, veoma, veoma simpatična situacija, gde sam otišao, bio kod drugara koji živi u Austriji, da? Kod Igora, i tamo sam bio, ja mislim, ono, 4 dana da sam bio otišli, ja i još jedan drugar iz teretane. Ono sam kao, ajde dođite do mene, i oko, što da ne. I mi otišli tamo i sad naravno kao, gde ćemo da treniramo. I on kaže, ajde idemo ovde blizu, kao imamo neku teretanu, ukolo iz ćoška. I on kao, ajde, okej, okay, naš, mi poneli opremu i sve i odemo u neku teretanu koja zove Fit In. To ti je onako, tipa, hotelska teretana, ali je lanac, ono, naš, ima ih svuda i to i... I mi se iznervirali tamo, dođeš, ono, check-in 10 godina, bukvalno, ono, traži ti sve moguće informacije, znači, ono, traje večno. I ne znala sam gori trening u životu uradio, naš, i mi su mi popizdali mi Igoru, kao, brate, nemoj me zajebati, daj godinu su neku teretanu, ne u ovo sranje, razumeš, ono, kao, daj, idemo negde konkretno treniramo. I on kao, ej, ima neka teretana, na onaj američki fazon, kao hala, i ono, Jorko, daj, brate, vodi me tamo, nemoj me zajebavaš. I on kao, i sad mi gledamo na netu kako to izgleda. Ono, ja gledam, oni imaju deadlift šipke, imaju ono za strongmane, ono sve. Ajme, full opremljen. Ja gledam, ono su milion squat rekao, ja kao, brate, moramo tamo da idemo. I mi odemo, i mi ulazimo unutra, i ja ono, ulazim, brate, ja ne znam gde sam došao, gledam, ono, meni ovo druga dimenzija, raj, znači nešto, raj ono, ne vrem što vidim, razumeš me. Ja gledam, rekao, kako moguće, i ja sad komentarišem sve naglas, ja ono, da. Psujem, drugim rečima. I i sa pulta mi viče devojka, šta psuješ? I ja ovako pogledam, rekao... A ti se skenjao? I ono kao, rekao, ili ima naših ovde, znaš? I ono kao, ma gde nema, kao, znaš, i I ja se tu zgotivim sa njom i baš kažem, je rekao, voli bi da sednem sa vlasnikom teretane da popričam, onda im kako on došao do svega ovoga, mislim, to je teretana od ono, fazan 4000 kvadrata, nenormalno. Imamo i apartmane u sklopu ove teretane, kuhinju, ono sale za To bi moglo da živiš čoveče. Bukvalno, da. Ja kad odem u Austriju, ja tamo živim bukvalno u teretani. I i oni kao, može, evo kao sad ću pokazati ko je vlasnik, pa ti dogovori s njim. I ja ga, i pokažem i ko je, ko je, neću da ga smaram, sutra ću pričati sa njim. I ja ga sretnem na stepenicama i predstavim se i kažem, rekao, ono, voleo bi da popričamo, ja držim teretanu u Novom Sadu i to, i on kao, može što da ne, aj sedemo, popijemo kafu. I mi seli, krenemo da pričamo i kroz cijelu tu priču, znači čovjek me naučio o tome da budem uvek full transparentan u vezi svega što se tiče i u životu i u biznisu, znači to je zato što, to se, zato ja nikad, da kažem, ništa ne krijem od ljudi, ono, i sad kad pričam o svim stvarima i o mentalnom zdravlju i svemu, nikad neću krenuti nešto da pričam, da sakrivam, da pričam kako jeste, kako nije. Tako da, on me tome naučio i kroz tu priču, on je nešto spomenuo da želi da radi garderobu. I ja kažem da ja, u stvari ne, ja kažem da imam svoj brand garderobe i da je to u suštini ovo što nosim na sebi, imao sam Legacy majicu. I on meni kao, pa jel znaš neko ko radi? Pa rekao, ja radim. I on kao, šta ti radiš? Ja rekao, pa ja proizvodim, razumeš? I on je mislio stvari da sam ja neki posrednik, da kažem, znaš, da ja imam svoj brend, ali da u stvari ne od nekoga proizvođača ja to nabavljam. I onda ja njemu objasnim da u stvari imam firmu koja baš proizvodi stvari, znači imam full proizvodnju. I on kao, ja, brutalno, ajde, pošalji mi neke uzorke da vidimo kako to izgleda. I sad meni to zvučalo onako kao, ajde, poslać mi se, nije problem. Ali iskreno nisam mislio da će da će se ostvariti bilo kakva saradnja. Nisam mislio da su oni ozbiljni, znaš, i... Ja njemu pošaljem sve uzorke moguće koje sam imao, poslao sam mu, ne znam, fazon 60 i nešto jedinica uzoraka. I oni izaberu, ne znam tačno sad koliko, šta im se sve sviđa i pošalju mi odmah da uradim ja njima uzorke da ono bude njihov brand, sve ono, ne znam. I pošalju mi dokument, ne znam, to je bilo čoveče, ne znam, preko 100 jedinica, ono, znaš, različitih uzorka, sve različito, bilo nenormalno, mislim, to je bilo posao, baš nenormalno se uradi. Ja kao, ajde, ono, mislim, naš, ozbiljni su, ajde, durem, što da ne. I ja njima to, napravim im, kako se zove, napravim sve to. I oni kao, okej, izabrali smo šta nam se sviđa svega toga, ajde samo ove prepravke, ne znam, logo da bude ovakav, da ovo, da ono, etiketa bolje da se vidi, znaš, oni baš obraćaju pažnju na sve, ono, na svake, znaš, bukvalno... Najmanji mogući detalj, da. Da, etiketa ovako i sto, pre sitnim slovima dole piše, ono, Instagram, ikonica Instagram, pa piše njihov link, sve ono, nije se dobro uvidjela zašto je jako sitno i onda to kad se printalo, on nije se dobro uvidjelo. I oni kao, to mora da se vidi, kao se ono, jako i čovječe, ono, na što oni sve obraćaju pažnju, na što kod nas bi bili u fazonoma kao... Volimo briga više. Da, i
I ja rekao, ajde, dobro, i mi sve to, ono, ispeglamo, sve napravimo, i oni mi pošalju u poručbi na fazom, lupit ću sad, ne mogu setiti, mislim da je bilo, ono, 4000 jedinica. Ja utrnuo, čoveče, ono. Cijela kombi. Ma šta kombi, šlepere nosio to, druže. Šlepere nosio to, bukvalno, ono, ja se ne spredam, ono je bilo, ono, sad kad mi poruči 1000 dukseva, to je omanji kamion, razumeš? Omanji kamion. Da, ovaj, i ja kao, naš, ono, ja kad sam pogledao račun, 25.000 evra. Ja, su oni odmah, ja mi postao cene, oni mi odmah sve napravili profak, oni mi napravili sve. To je toliko čega, koliko je to ta cena, ono, i pitali mi kao za neki popust, ja im dao neki mali popust na to. Brate, ja gledam, rekao, ovo da je ono jebite. Oni se ne sve bavili čoveč s poslom. Nije, kako, ono su baš strašno ozbiljna firma. I ja kao, ja šaljem ovima u firmu, oni gledaju kao, brutalno, kao oni su obradu, mislim, oni naš dosta rade, oni su izvozili za Sloveniju jako puno sve, što je njima, da kažem, nije uobičajeno, ali ono, nisu nešto, da, mislim, ja sam bio... Ni svaki dan se susrećeš sa to sa... Ne, nije to prva poručbina bila, ono, ja sam bio, ono, ju, brate, mili, naš, i ovaj, tako nam je u suštini bila krenula saradnja, evo sad i 4 godine sarađujemo. Non stop. Da, sad, ovaj, sad treba ja još tamo da otvaram firmu u Austriji, na ovaj... Isto teretanu ili ono... Na ovaj firmu koju dećemo ja i taj momak koji je zadužen za, on zove Kevin, on je zadužen za clothing line, znači on je zaposlen tamo i konkretno zadužen za clothing line i sve vezano za to. Organizovanje slikanja, marketing, sajt, sve što shop. Da. Tako da, nas dvoje isplaniramo da otvorimo firmu u Austriji gde ćemo raditi clothing i za druge brendove pored Dajima na području Austrije i Nemačke. Mm-hmm. Znači bit će nemački Gymshark. Recimo. A sada se dotaknemo tvoje firme, Legacy, kako si uopšte osnovao Legacy apparel? Pa Legacy je, da kažem, rodilo se kao ideja tako što su mi trebale majice za teretanu. Uh-huh. I ja imam proizvodnju kući, tip stil, ali oni rade drugi program, to je ženska modna konfekcija. Oni su radili sa koje za žene, razne košulje, haljine, blazere, znaš, oni su taj program ženski. Uh-huh. I ja sam bio u fazonu, pitam mamu, rekao, jel možemo i da uradimo ono, majice za teretanu mi trebaju, da znaš, da uradimo, ne znam, 10 majica, ne vidim. I ona kao, može, znaš. I ja, ako, ajde, uradimo, i ja, ne, ništa ne znam. Bukno, znaš, bukno sam samo došao i kao, ajde, pošto ja do sad, do tad nisam bio uključen uopšte u firmu. Mm-hmm. Znaš, ja sam išao svojim putem, oni su išli svojim putem i to je to, nema tu šta, ne mešamo se jedni drugima. Ove, i uradim i majice, ja isprintam negde kod nekog, tako, ne znam ko mi je radio. Ovaj, i svi ono kao, joj, su brutalne majice, kao, vrate, ono, ili ima još? Pa ja rekao, nema, ali ono, bit će, mislim, znaš. Mi uradimo još jednu manju turu, ono, isto tako, ne znam, 10, 15, 20 majici. Neki lik kao, brate, ja bi da kupi majice. Joj, stao gledam, rekao, hajde, imamo problem za 1000 dinara. Otkud znam koliko košta majica, nisam ni pitao, razumeš, ništa, ono. I ovaj, i posle on je, ovi hoće, ovaj hoće, onaj hoće, ja kao, ajde uradit ćemo, znaš, još majci pa ćemo opustiti, pošto nisam bio zadovoljan kako je print ispao. Isto tako manju seriju. Bukvom 10-15 komada, znaš, ono, nemam pojma, razumeš koliko ljudi, šta, kako, ono. Ja pravam 10 majci po 1000 dinara, 10.000 dinara. Da. I ko stao gledam, rekao, i svi zadovoljni majcima, znaš, ono kao, brate, za trening su full flojani, još uvek ih nose, mislim, nenormalno. I ja se ništa ne razumijem u tekstilu, razumeš, bukvalno ne znam ni koji materijal, ja znam da se tegli, da je udoban i kao, to je to, razumeš. Ništa ne znam, i ovaj, ne znam odakle se nabavlja, ništa. I ja sednem i ovako gledam, rekao, pa ti što nemaj pokrenuo svoj brend, kako ništa prodavat ću tu, ono, u teretani, ljudima u treningu, ono, vidim da pričao sam ovima, rekao, može se proizvodi, da kažem, sportski program, i kao, može. Ja ovako stao gledam, rekao, čega ja sednem, napravim neki plan, neki ono naš da dođem njima u firmu, da im predstavim sve, da ne bude ono, e, ja bi da radim majice, ajde, radimo nešto i tako ofrlje, znaš, ja sednem, ispišem sve, ono, kako, da, ovaj, kako bi šta izgledalo, napravio neke mock-upe, sve, smislio ime, izdizajnirao logo sa, ovaj, sa Danilom, vam je kum, ovaj, mi isto pomagao, oko, generalno svega vezano za ovaj dizajniranje u teretani to, napravimo logo, sve, ja kao, ajde, ovaj, sada da predstavim to, ovaj, pošto moja mama direktor, ja rekao, ajde njoj da ovaj, predstavim se. I ja dođem i ja predstavim, ja kažem, ma neću da radim to. I ja kao, brate, mili, ono, naš.
I ono kao, ma ne mi ja vremena se zezam, kao u fazonu, naš sumnju mene da neću prodavati da, ništa. Da neću uspeti u fazonu. Da, ja kao, jebote, znaš, ono kao, je li moguće, znaš, i sad, ali to sam skontao, ista priča bila kad sam teo da otvorim teretanu, ja sam, uvijek se savjetujem s njom jer je ona nenormalan biznismen, ono bukvalno ima firmu od 60 ljudi zaposleno, razumeš, postoji 25 godina. I ovaj, ja kao, hajde ono naš da pričam s njom, isto kad sam rekao da hoću da otvorim teretanu, odmah bilo ono, ma kao šta se glupiraš, kao manje se toga našao. I sad ona tu, pretpostavljam da je to radila uvek iz razloga da ovaj, da vidi da li će ja brzo odustati od ideje ili ne. Da. Što je jako u stvari dobar sistem, jer ako ti odustaneš u momentu na prvu prepreku, stvarno ne treba da se baviš time. I ona meni kao, ma ne, nema mi vremena, neće, ali znači nikada ona ne kaže kao, to u stvari kao, ajde ono naš, beže ono naš, ne tim rečima, nego ono kao, nema mi vremena da radimo to sad, tu mi imamo proizvodnju, radimo ono, velike količine ono. I ja ovako stao, malo brate, rekao, ma neću odustati, nema šansa, hoću da imam svoj brand, odeće, znaš, ono, pratim ono, Danu Lim Bailey, Rob Bailey, oni su mi bili inspiracija, ono, i zbog teretane, i zbog svega, i oni imaju isto i suplemente, i teretanu, i ovaj, clothing line, sve živo. Ja rekao, brate, neću da odustati, nema ni jedan brand u Srbiji, razumeš, da radi kvalitetnu garderobu, ono, jedino što sam... To i to sportsku, baš. Da, jedino što sam ja bio video je, ono, ne znam, neki brendovi, ono, ne znam, motivi za teretanu, ono, neki majica, ono, kola pivo, ono četvrtasta, nikakav kroj, ništa konkretno, znaš. Mi imamo modelare, dizajnere, znaš, no, ozbiljni ljudi koji rade u firmi. I ja kao, ma neću odustati, nema šanse. I ja krenem da pritiskam, da pritiskam. I ono kao, ajde, uradit ćemo, šta se zamislio, ja to, ja odem do dobavljača, pogledam materijale, nađem neke materijale, krenemo isto i žensku kolekciju odmah da radimo, ne samo mušku. Ja rekao, ajde, sad kreće brend od nule, mislim, ne znam, znaš, napravio Instagram, pratio ljude, otprećivo, zaprećivo, je ono glupo sistem rada, ali to je tad pilo vodu. I ja tako nakrpim, ne znam, 500 followera možda, i još tu izguram malo priču među mojim ljudima, jer nisam želeo se zna koji iz brenda, zato što ako se bude, rekao, prodavalo u Novom Sadu, znam da dosta ljudi mene negotivi i konkurencija drugih teretana neće nositi da nose te stvari, neće da ih kupuju. Rekao, idemo ono, inkognito. I bukvalno pustim da je kolekcija online, sve napravio sam, shop online i sve, i kroz 15 minuta prva poručbina. Čokoladno, vidi ovo jebate, znaš ono. Nisam ni otvorio sajt veće ono. Bukvalno, mislim, znaš, napravili sve, pustili, kao, ja, krenuli smo, objavili na story, eto kolega, eto kao ovaj, prva poručbina. Ja kao, jebate, super, znaš. Ja sutra, 5 poručbina. Ja gledam, rekao, jebate, rekao, gleda, ovo naš, mislim, ono kao, da. Nisam baš očekivao da će krenuti, mislim, naš, ono, imaš... Pa ko bi na početku očekivao ništa, razumeš, da. Jebate, kupuješ odeću, nisi je video uživo, da. Znaš, ono, ja nisam toliko bio tada upoznat sa online kupovinom, ali naravno, bilo je ljudi koji jesu, razumeš, kupovali su online i oni su bili u zonu, znaju kako to funkcioniše. Ja, tako je, ono, tako se počelo sa legacijem, da kažem. Da. Video sam jednostavno priliku u tome da ću moći i u teretani, da guram taj brand, da prodajem, znaš, tako da, ono, uvek gledam da, kad pokrijem jedan brand, da iz njega mogu da pokrijem druge brendove, da ih poguram, da potpomognem, da. Znaš. A da li planiraš da u toku ove ili sljedeće godine izbaciš novu kolekciju Legacy, ili kako? Izlazi za 2 nedelje. Za 2 nedelje? A šta možemo da očekujemo? Će biti neki novi kroj, nešto, neke nove boje ili neki novi dizajn? Da, mislim, sad smo od poslednje kolekcije smo baš unapredili kvalitet, tako da, ono, pogotovo oko svih tih detalja. Tako da sad ću izbaciti jednu majicu za trening, jednu majicu za lifestyle, za muškarce, i za devojke ću izbaciti sportski top i helanke u 3 boje. To mi je ono, i krenut ću sad da radim, uvijek sam pravio neke veće kolekcije gde je bilo jako puno jedinica različitih i jednostavno ti kad izbaciš veliku kolekciju treba sve to rasprodati, izgurati. A sad ću raditi za početak manje kolekcije, ali dosta češće. Mm-hmm. Tako da, da nisam što ja kažem, ne ispucam odmah i sve ideje i sve, tako da... Da ostaviš nešto i za kasnije, ako bude bilo potrebno. Jer bolje uvek praviti veći obrt sa manje jedinica, razumeš, i onda samo vrteti, jer realno onda brend izgleda dosta aktivnije nego da izbaciš jednu kolekciju godišnje, na primjer. Mm-hmm. Vidio sam i na tom storiju se počeo baviti kriptom. Da. Mislim, jesi to slučajno ušao ili si to ono, kako? Pa u suštini, kažem ti, ono kada je 2020. postalo popularno kod nas, oko kriptovaluta, kada je bio bull market, kada je sve išlo ono,
na gore, nenormalno. Stomps. Bukvalno. Me zajebavaš. Pokaži na ovoj na video. Bilo mi neprijatno da pitam, ali video sam. Stvarno. Ovo ću samo da zubira. Bože, sam sačuli se iz kota da te Da. Ja tebe božao. Tako da, ba to sam se dogovarao s drugarom da istoviramo meme, bukvalno, razumeš. Ali da imamo isti meme, ali različito i on je napravio to samo s half više. Kao šef, zašto on jako voli da kuva. Pa ja rekao, brat, staću, rekao, ajde, nisam to stonk, zato što nisam u ovaj, kako se zove, u stock marketu, u rekoj stavit ću kripto, ste piše. Da, uglavnom tad sam ušao, zato što ja upoznam Miloša i on mi je pričao o tome i ono sve, i ja sam imao novca sa strane koje sam opet da uložim u nešto, a Pa ti je on bio mentor ili kako? Pa i nije baš. Mislim, ne mogu reći, nije on seo sa mnom i kao je sad ću ja da te naučim. On mi je bukvalno, ono, što je kažem, usput dok smo se družili, tako pričao o svemu, davao neke savete, šta ja znam. Ali sam većinom učio sam, na svojim greškama, na ove koje su bile izuzetno skupe. Tako da, mislim, to je baš komplikovano, ali bio sam u fazonu, ako sam sad krenuo, neće da ustati, nema šanse. Ma bukvalno, on sam bacio i sve pare koje sam do sad izgubio, i vreme i sve. Tako da, ja sad, posle ono, dve godine, sam tek, ono, da kažem, krenuo da budem profita. Malo profit. Pa da, mislim, ja sam bio profitu, ja sam tipa uložio, ne znam, ajde sad, nagrubo jedno, ne znam, 3-4 hiljade, izvukao sam 5-6 hiljada, sa svih tih uloženih, razumeš. Ja, ali bio je bull market, ono, kogo da je, šta god je kupio u te godine, razumeš, mogo je na kraju godine izvući pare, tako da, sad je krenuo bear market, sve krenuo pada, ne znam. Šta ti kažeš, na primjer, na pad Lune sada? 0.03 dolara. Jako mi je žao što nisam to shortovao. Što? Pa, mislim, kad shortuješ, ti se praktično kladiš da će to da ide dole i procentualno zarađuješ, razumeš? E, to je, ideš na level. Kao trading. Da, to ti u suštini, to imaš i u stock marketu, i mislim da ima i Forexu, to se ne razumem, ali glavno i u kriptu, isti sistem da ti možeš kad kupiš valutu da se kladiš da li će ići gore ili dole. Da. I, i sad ti ako se kladiš, uđeš na lupnu cijenu od 100 dolara koliko je Luna bila i da si je shortao sve do jednog dolara, ti bih zaradio puta 100 na koliko si uložio, razumeš? I da si uložio 1000, imao bi 100.000, razumeš? Da. Ajme, brate moj. Da, i meni jako žao što nisam shortao Lunu, brate. One, bukvalno nisam ulazio uopšte na ovaj Binance i ja uđem i vidim kao, ju, brate, padu, 40%. Da. Ja kao, brate, mili, znaš, ono kao, 40%. Šalji bog mi, 80. Ma, pala je skroz, pukao je projekat do nule. Mislim, do nule, 0.30, pa 1, ono. Ali su je sklonili, bili sa Binance-a, zato što, ono, kao, ozbiljno. Brate, da, projekat je izgubio totalnu vrednost. Gotov je projekat, znaš. Ja bukvalno ono gledam, znači, neko je mogao zaraditi na uloženih 1000, je mogao da zaradi 1.000.000. Da je shortovo do sve te nule iza, to znaš. No. Ozbiljne bi pare izvukao. I to se u roku 3 dana si zaradio. I samo ako bi se češao. Ne, jako sam to video. I ono kao pada. I sad gledam, mislim, to je jako nepredvidivo. Nisam ja konkretno znao zašto projekat pada, znaš. Da. Nisam uzeo kontom ID korekcija, palo je, sve padne za 10, 15, 20, 30%. To je normalna stvar, pogotovo ti altcoini. Ja ako gledam, rekao, a ne, Vezere koji pošalje Milošu, rekao, ono, što pada je sad on jebi ga u Dubaju, druga vremenska zona, dok je meni odgovorio, ono, palo još 20%. I ja kao, ma sad će to ići gore, čim je toliko palo, svi će da kupe i ono, naš, mislim, ide gore, neće da se shortim, se zijebam. Znaš, ono, naučio sam, jel, iz grešaka da ne treba to da radim. Ja gledam, rekao, ono, ide doli, ja ulazim posle par sati, 90% palo dole. Gdje rekao, ovo je kram, mislim, pričam sa Milošom, dopisujemo se. Da. I obojica ne znamo šta će biti, da će sad skočiti, ono palo ni jedan dolar. I ovako gledam, rekao. I onda se skontao stvari da je pukao projekat, onda smo istražili malo i da je pukao projekat, jer su izgubili svoj... Oni su govorili da imaju taj stablecoin, da kažem, jedna Luna vredi jedan dolar to u stvarnom svetu, znam, da. Pa i da je to otišlo nizbro, da isto Izgubili su stablecoin, jer su imali jako loš projekat, loše dizajniran projekat, gde su oni, ajde kažem, lagali ljudi da će imati stablecoin i gurali su to nekim ovim algoritmima i svojim parama i to jebi ga ne može doveka da traje. Da. Tako da je sad ono, je sve palo i mislim da je projekat i ugašao, nema pojma sad, nisam gledao iskreno. Da pređemo sad na temu YouTube-a, kako si uopšte došao do ideje da snimaš? Iz YouTube? YouTube?
Stani, Neo. Nemoj da zlazaš napolje. Zašto? Da li si čorav, majke tiga? Ne vidiš da kiša napolje pada? Da, da. Sestro. Pa družio sam se sa Aletom Lazić, mislim što čovjek se družimo, neaktivno kao i pre. I, i gledam kako on snima, ono, naš, iz dana u dan i sve, i on je bio prvi youtuber kojeg sam ja poznavao u životu i bio sam u fuzonu, brate kako cool izgleda. Znaš, ono, mislim, on glasam YouTube, vlogere, ono, sa fitness scene, ove, američke i sve, i, i gledam i rekao, da sad čovjek radi to ispred mene, razumeš, i gledam kako u stvari nije toliko, da kažem, komplikovano, jes traži to vremena, znanje za editing i sve, ali kao, nije ono što sam ja zamislio da je nemoguće, jel? Ne. Ja ko gledam, rekao, brate, koliko ovo cool, znaš, neko razmišljam, ja krenem da upadam sale tu u vlogove, bukvalno, malo eto mene u vlogu, pa eto mene u vlogu, znaš, i vidim komentare, čitam ispod i svi kao, hvala, ovo je lik lud, kao, znaš, ovo, ono, istetoviram, babala, naravno ću zahvatiti pažnju i, ja pričam sale tu i on kao, pa brate, snimaj, kao, šta te boli, ću ko, ajde. Tako bukvalno. I ono, krenem i naučim da editujem, meni to postane jako zanimljivo. Ja sam to radio dok sam imao vremena, posle kad sam krenuo jel, da sarađujem i sa Daš Džimom i sve, i da guram više svoj brand, nisam mogao već ono... Sve manje vremena si mogao da se posvetiš. Pa da, zašto tebi za jedan video da izbaciš, aj što snimaš ceo dan, ili dva dana, ili koliko već se snimaš, treba ti pa minimum... 3-4 sata još. 6-7 sati da izedituješ, pa znači ja to ono... sve da bude i efekti i sve i rendering i traje baš puno. I onda sam bio fuzon, ja ne mogu se posvetim ono skroz tim stvarima. Da, drugi su stvari će onda da pati i to kao... Pa da, mislim da, tako to funkcioniše. A sad da, poslednje pitanje za kraj, kako da ostvarimo balans između privatnog i poslovnog života? I ja bih volao da znam, brate. Ne znam, brate, ono, ja sam mislim da mogu, zna, brate, nisam, treba da vam ono, kažem. Bukvalno, druže, piši mi, molim te, ono, ne znam, zato što pokušavam, stvarno, jako je teško, ono, baš je teško, jer vreme, mislim, moraš da rasporediš pametno, moraš da delegiraš jako dobro sa prioritetima, sa obavezama, i mislim možeš da imaš ono organizaciju na zavidnom nivou. Ja imam, stvarno imam, to mogu da ono kažem sa sigurnošću da je meni organizacija na zavidnom nivou. To sam naučio dok sam radio u kuhinji, jer sam kao zamenik šef kuhinje bio zadužen u smeni da organizujem sve zaposlene da sve izađe kako treba. Tako da sam tu odlično naučio organizaciju, ali i dalje ono naš desi neke nepredvidive stvari. Pomeriti se, pomeriti se obaveze, naš, tako da, ono, teško je, stvarno je teško, imati ono taj balans, osim što ja kažem, ako nisi kao Branko Bajić, nemaš milione, razumeš, ali i on imao privatan život neko vreme, da bi sad, razumeš, to, da bi sad mogao da živiš kako hoće, tako da, malo je komplikovano, ali ono, ako imaš i partnera, partner mora u potpunosti te razume, znaš, da. Mora da razume čime se ti baviš, da kakav je tvoj posao, da ti... Ima dosta žrtvovanja. Naravno, ti jednog dana, apsolutno, cijel dan neće biti tu, razumeš, da ono, ja sa svojom ženom viđem bukvalno 3-4 puta nedeljno i to je to, mislim, znaš, mi smo u braku već godinu dana i ona zna, razumeš, sve normalno je, ono, ona isto i da radi u Beogradu i viđemo se tako par dana, se prema tome usklađujemo. Da ja svoje obaveze gledam da namestim kada je ona na poslu, domaš da kad nije, da mi imamo više vremena, iako se dešava nekad da se desi, da ja bukvalno me zovu, ja moram da idem, znaš, no, i to je to. Tako da, nisam baš nešto kompetentan za taj odgovor, ali da, mislim da je ono, sve do organizacije. Znaš, da. Tako da, organizacije, malte ne, ceo posao. Pa jeste, da. Da. Jeste. Ništa, to je bilo to za današnji podcast. Hvala ti, Vlado, opet na izdvojenom vremenu. Hvala vama što ste mi pozvali. Nadam se da ste uživali u današnjem podcastu. Možete i Vlado i nas obratiti link u dole deskripciji. Do sledećeg videa. Vidimo se, pozdrav!